I ljudi, konačno smo ušli u avion do Havane i ovo je prvi put da vam se javljam oficijalno posle 8 mjeseci ili više. Iako mi je čudno da snimam pogotovo u avionu, ali popio sam lek i jako mi je dobro. Trenutno rekao, ovo je savršen trenutak da vam snimam, pošto kasnije ću spavati. Anastasija me napustila, tako da Iva i ja imamo 4 sedišta. Ovo je Iva. Ćao! Imamo 4 sedišta da bukvalno ležimo, tako da to ćemo i da radimo. I oboje smo popili po pola leka, tako da će da nam bude jako dobro. Ja očekujem da prespavamo ceo let. Isto, a let traje 15 sati, tako da javljamo se kasnije. Gospođa se odomaćila. Anastasija, li ide to? Ovdje može credit card. I šta ćeš s njom? Vidi, odlično, ja sam se lepo namestila. Baš. Da pevam sad. Kako nema neki paravan ovdje da stavim? Agresivno. Sabotaža na kraju. Trenutno je, meni piše da je 11 sati, ali znam da je u Srbiji 9 ujutro. Ali meni je mrak već, očuti više. Meni je mrak već 2 dana, pošto smo promenili 16 vremenskih zona i nije mi dobro. Elen. Nalazimo se negde u vazduhu i slećemo prinudno na Karibe, zato što je neko u avionu imao srčani udar. Tako da idemo, mislim, da vidimo šta se tim dešava i onda nastavljamo još 5 sati leta do Havane, tako da javljam se kasnije. Sleteli smo! Ljudi, posle 24 sata smo sleteli, nije nam dobro. A ovdje je toliko toplo da ću da iskočim iz svoje kože i... Stavio sam kaput... Da. Idemo sada sa klackama još 2,5 sata do hotela, pa se javljamo odavde. Tonight we are making mojitos. Ne seri, nego na srpskom. 1 spoon of sugar. Yes. And 1 spoon of sugar. Then we add lemon juice. Malo se sad folira, pustite ga devojke. Informacije u inbox. Vrti Vladice, vrti ga. Energičnije malo, Vlado. Kao da pališ vatru ono po prestori. Then... Ajde, šta ga ti ispipko sve. Najvažniji dio. Rođen barmen. On je već nekakvi botaničar. 3 dana kasnije smeo se. Da ti zeleniš. And then we press it. Gentle. Samo koren. Tako rekao čovek. Dosta, vidi, istisnu si sve. A malo samo. Don't touch. Then ice. Yeah.
Rukom, Vlado. Pa neću da brljam. Izbrljio si svakako. A little bit more. Then the rum, yeah. Pokaži koji koristiš. Otvori tu ruku uz globu. Tako. Osi se pretrgo. And then sparkling water. Ja, pirao da smo došli do pravi koktel. Sve ću zapamti isprave. Znači, ovdje ti jedna čikara ruma, sve ostalo ti. And then Shaggy, shaggy, shaggy again. Shaggy. Je. Ajde, daj mu malo nas vidiš što si sad nikakav. that's it. Who wants to try? Neće niko. Make a clap for Vladimir. Vladimir. Who wants to try? Vladimir. Da, ja. Cuba mojito. Thank you. Niko neće da proba. You. Gracias. Probaj, da čujemo. Da li će da me otruju ili neće? Probaj. Slabo. Mora jače. Kad imate snamčicu kao to možete vešati na ovo. Photoshoot u pokušaju. Anastasija izgleda kao nasukana na obalu, ne zna ženstveno da ispozira. Ajde malo direkcije od foto... ali njoj nešto ne ide. Tako, baš tako. Evo da vidite kako to izgleda. Znači jedna ruka u druga gore. A kako na sve strane. Ajde jebate, pa ne mogu da se držim tako dugo na stomaku. Kao Ursula. Ajde ti polako. Desilo se da sam ja malo se zanjela sa rumom i onda sam upala u vodu. Vidite. Ali dok sam upala u vodu, upala sam s 2 telefona i upao je u vodu Huawei i iPhone. Mi se svi busamo da imamo tu novu jabučicu, ali zapravo je jabučica umrla, a Huawei je ostao živ. A gde ti je iPhone? Evo ga, vidi ga. U pirinču sa titlovima u riži. Jako dobro. It was at this moment he knew. He fucked up. Što te ne fokusira kako beauty blogeri? Pa možeš da se malo odmakneš. Isuse. A, evo ga. No. Dobro jutro ljudi. Da, juče se nisam javljao uopšte ceo dan, ali sam snimio malo gde smo bili. Poenta jučerašnjeg dana je da sam toliko izgoreo da se osjećam kao keba kraba upravo i da ću danas da idem ceo ovako sa rukavima gore, sa trenerkom. Nije samo zbog toga, nego što napolju ima minus stepeni. To je moja druga poenta. Napolju je trenutno tropska oluja
jer pada kiša i hladno i duva vetar, a mi danas napuštamo Varadero, idemo u Havanu i prvo što nam je bilo jeste da ćemo da idemo na vožnju u kabrioletima, međutim, ja ne znam kako će to da se desi uz ovo sve. Tako da, prijatno, snimamo jedan mukbang. I tako. Jako im je čudna hrana. Hrana im je dobra, ali neke sastojke kao, ne znam, oni promene neke obične sastojke, nešto svoje stave i onda bude čudnjikava, ali je jako ukusno. Nećete se da sam slušio juče. To je bilo totalno. Naša piletina je bila jako dobra. Da, juče smo bili u japanskom restoranu ovde na Kubi. I bilo je super, stvarno neka piletina, a suši nije bio tako dobar, jel da? Nikako, Ne poručujte suši na Kubi. To uopšte nije logično. Da. Tako da eto, danas ćemo vas izveštavati šta ćemo i da li ćemo nešto raditi. Ovdje ima toliko starih ljudi da je kao gerontološki centar. Ali napali Kubu sad. I evo ljudi, upravo napuštamo Varadero i svoju prelepu sobu i idemo u Havanu. E sad jedino što je bilo bitno spakovati iz ove sobe, ja sam spakovao, a to je rum. Tako da živeli mojito u autobusu do Havane. Javljamo se kad stignemo tamo, bye! I ljudi, napuštamo Varadero, to sam vam već rekao, evo nas u ovim kolima koji nas voze do recepcije i idemo u Havanu, da, bukvalno. A večeras je 500 godina od postojanja Havane, jel? Da. Tako da će biti ogroman karneval i žuto, tako da mi idemo tamo, tako da se javljamo odande. Svaki put, na primjer u Barcelonu kad sam otišao isto je bio karneval neki 200 godina nečeg, tako da baš volim karnevale. Prošli put sam igrao kolo. Ovako, slušajte me sad. Da se vas domamo. Miroslavnici. Koji kurs bio menjati sad? Tamo bilo 50 u hotelu. Da, znači 101. Disculpa. Ja sam želala tebe da udavim. I ljudi, nalazimo se u nacionalnom parku kubanskom. Nataša je krenula da me udavi, pošto rekla si nego običan u parku. I Nataša nam je... Ko ti je ova Kubanka? Kitica. Ubićemo za taj nadimak. Nataša nam je malo pre pričala o obredu, to jest o njihovoj veri koja se zove kako? Saterija. Saterija. I pričala nam je kako je da bi ušao u veru, moraš da obriš glavu, nosiš sve belo i zakolješ kokoš i tim perijem ispereš sebi auru. Mi smo otišli sad tamo u šumu i videli smo na licu mesta
to što se radi. Međutim, jako intimno i ne bi baš da vam snimam, ali stvarno su se obrijali i zaklali kokoš. Ljudi, Elem, nešto što nisam spomenuo jeste da imamo najcool vodiča na ovom putovanju i da svi ako putujete sa Jungle Travelom tražite Natašu da vam bude vodič, pošto ona mi je omiljena osoba ovde. I ovo nije bilo plaćeno, da je kažem. Ajde sad nek dođeš malo, ajde. Ovo je i dalje najbolji vodič na svetu. Trenutno se nalazimo u nekom restoranu, gde smo, kako se zove ovaj bar? Kilometar Zero, Stare Havane. Kilometar Zero. Kilometar Zero, a ne, Stare Havane. u Staroj Havani i ušli smo u neki presladak restoran i sad smo poručili večeru. To je pre večere smo poručili mojito koji je toliko jak da sam krenuo da povraćam, ali sam ga popio i napio se od jednog mojita, to jest jednog sad pili smo i pre. Ali jako nam je dobro trenutno i ukrao sam nešto iz čaše da imamo da pravimo mojito sve kad dođemo u Casa Particulare. Ovo sam ukrao. Wow, moraš mi biti asistent. Ovo sam ukrao. I Iva i ja mislim da smo se najviše napili. Da. Tako da ćemo sada da jedemo i onda ćemo još da pijemo. Jedno čekamo i za vreme samo gledamo kad će da dođe hrana, a hrane nikako. A poručili smo fajitas i bravitas. Ali mi... Dobro, ali pripremljeni smo da je ovdje sve dolazi mnogo sporo, jer su oni generalno spori. Da, Izbro, satrevena. Žena u menjačnici, ja sam gledao kroz prozor ovako. I onda pogleda. To li je bom brzina? Evo ga. Nije naša. Javljamo se kad dobijemo hranu. Gospeti. Ljudi, trenutno se nalazimo u taksiju na putu ka klubu, idemo u naš prvi kubanski izlazak. Međutim, žalili smo se, pošto je drugi taksi bio Lada, a mi smo ušli u kabriolet. E pa pala je kiša. Karma is a bitch. Tako da, ja da čekam svoju kosu. Ali, idemo na reggaeton veče i snimat ćemo vam odande, ako budemo u stanju. Kako ćemo da džuskamo? Ako budemo u stanju. Wait. Telefon. Este meu. Sim. I ljudi, trenutno se nalazimo u Vinjale selu na plantaži duvana i upravo su nas učili kako da se pravi tompus. Trenutno sedimo u kući čoveka koji pravi tompuse i malo mi je neprijetno pošto mi došli u goste nepoznani. Oni tako zovu na kafu i onda nisu u kući. Tako da posle ovog idemo na ručak i vraćamo se nazad u Havanu, ja mislim. I da, ako mi malo energija down, razumite. Kako se ti osjećaš, Ivo? Evo, mood of the day. Čekaj. Evo, ako me pitate kako se osjećam, ovako. Izgledam kao batat. Nasikam taj period june, zapravo pa...
smo na neki vidikovac i sad ovde iza mene, čak ne mogu ni da zoomiram pošto mi je toliko neprijatno, stoji statua jedna, to jest ja sam mislio da je statua i ja sam došao i naš Sizma imuniso i lik se samo okrenuo, znači nije bilo sad. Ja sam toliko vrisnuo i potrčao sve do neke koze prve, da se celo ovo selo okrenulo. Ja sam pao na pod, krenuo da se valjam. Znači sad verovatno vam nije toliko smešno kad mi ispričam, ali suze su mi krenule kao i svima u grupi, ne možete da verujete. Jesam ženstvenija sada. Kao nasukani kit. Ali ste sama tako, sam ona zvala na bilo hotele, bilo ovo, sam se ikada razvane. Bilo mi se dobro. Posrkni. Dobro večer. I zdravo ljudi, trenutno se nalazimo na plaži na Kubu. Zvučim kao obaveštajno sredstvo. Vreme 7 ujutru. Situacija overweight zbog 2 kile svi. Ljudi, nisam se javljao od kako smo seli u avion i krenuli za Istanbul, pa onda za Beograd. Elem, evo nas na 5-6 sati leta, znači još 10 nam je ostalo. Opet se desila situacija da je potreban doktor na letu, tako da ćemo možda opet prinudno sletati. Iako smo već bili u Venezueli. Da, iako smo već sleteli danas jednom. I pitali smo kolike su verovatnoće za ovo, tipa 99:0, ali nas je potrefilo i tamo i vamo, tako da. Došli smo do Istanbula i prvo što smo uzeli da probamo jeste burek sa sirom i nekih hlebica mesa. Pita s mesom. I baš modni, sveži, fini, lepi. I ne smrdimo.